Hladan front koji u jutarnjim satima zahvatio naše predele premešta se dalje ka jugoistoku Evrope, te se narednih sati očekuje porast vazdušnog pritiska i uspostavljanje anticiklonnog polja. To znači da će u Srbiji sutra posle maglovitog jutra dan biti sunčan i topliji. Temperatura prijatnija sutra do 16 stepenija, drugog dana vikenda do 17. Nova oblačnost i pad temperature očekuju se u ponedeljak uveče. 4. novembra u Srbiji ujutru i prepodne mestimično magla ili niska oblačnost, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab i umeren jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni.